Sad idem, se zaspijem Martino, ja ti se sanjao. Pa, ti misliš da ja ne sanjam, a? Ti misliš da u mene šuplje bundavaju, šta? I u mene glava isto misli i misli na tebe, razumiš? Ja, na srce moja. Pa voliš li me? Koliko me voliš? Digni desnu nogu da vidim. E tako, brate. Viđam. Pa viđam, kako neću vidjeti? Tako moje srce. A ljubavi brdaru. Brdar moj. Šampito moja lipa, jel ti sad lakše? Jeste. Ali nemoj plakat onda. Onda si ja sekiram za tobom. Jel, sad još dođi. Kakav ti je tlak? Dobro mi je. Čuva. Jel klizavo vani? Ne. Je, jako, malo vada. Pa čuvaj se, nemoj past kad ideš, ovako kad ovako, nemoj past, jel klizavo? Je, samo niko ne će gre pat po svu. Pa jesi li danas pao ovdje, nisi? Ha? Čuvaj se, nemoj prep noge. Neću, sreća moja. A lutko moja, kako mi je drago da sam te dobila na telefon. Mogu li ja tebe nazvati ti sutra? Evo ujutru pola 7. Pa ujutru 6:30, pa da. Nemoj da ne skoza vadi opet, a? Neću niko. Pa ja sam rekao, ja ti čak mi stavali. Pa da, nemoj da ne zavađaju. Ti znaš da si ti moja ljubav velika. Normalno da jesam. Jesi moje srce. Jesam li ja tvoja? Jesam. Koliko me voliš? Ja. Ha? Ha? Vidio sam. Pa viđam, koliko me voliš, toliko? Puno. Pa da. Jako manje. Ha? Da ti moj frižder moj. Pa frižder moj, duboko zamrzavanje onaj. Sreće, evo dragošću što se za tobom. Ljubavi moja. Hoćeš večeras dobro spavati? Davaj baš. Nemoj me samo ružno sanjavati. Pa da, a ti onda sam vas pio kad krene pa dođi malo i do mene. Valja li tako? Biti moj. A, Biti moj. izašlo je nešto. Izašlo nešto, Vana ja zlapao telefon pa rekao da te zovem. Srce moje. O, slatko moje, šampito moje. Ajde. Hajde moram prekit nešto, baterija slaba. Ajde, napuni je. Hajde napuni ti svoj. Ođi, čao. Ajde, čao. Ćao. Kako plaće mi telefon?